Prvo da kažem da mi je drago što se ponovo vidimo. Ti si nekad igrao u Radničkom i dobro je što si još uvek u fudbalu u Lebanu. Čuo sam od tvog trenera da ste tek početkom februara krenuli, ali gledali smo dobar fudbal. Da, izuzetno dobar. Radnički Pirot je u boljem trenerskom procesu. Bili su pokretljivi, bolji i za njega su spremni u ovom trenutku. Čestitam na vino igri i na fair, tako da je ekipa bila to pokazala da je sad trenutno bolja od nas. Ti si uvek bio korektan prema Radničkom, uvek si imao neko lepo sećanje na ovo vreme i uvek govoriš dobro o Radničkom, što mi je drago. Ja iskreno u ovoj ligi najviše volim Radnički Pirot i ja im želim sve najbolje u ovoj polosezoni, želim da budu prvi, iskreno s punom srcem navijam da bude Radnički prvi u ovoj polosezoni. Momire, srećno, sve najbolje. I vama sve najbolje.